U proteklom periodu je gotovo svaka kragujevačka osnovna škola od grada dobila deo sportske opreme koja bi trebalo da unapredi nastavu i pomogne u pravilnom razvoju dece. U renoviranoj fizkulturnoj sali osnovne škole Jovan Popović već postoji veštačka stena, a sada im je na upotrebu predata sportska oprema za vežbe na poligonu. Osim nastavnih sredstava koje smo sad dobili za organizaciju nastave, u nekom prethodnom periodu smo dobili sredstva za renoviranje parketa, za sređivanje svlačionica, tako da ako se ovako nastavi, bit će jako dobro za školski sport, a sa druge strane naši nastavnici i naši đaci uzvraćaju ovom gradu jer postižu jako dobre rezultate na svim nivoima takmičenja. Grad Kragujevac je prepoznao probleme sa kojima se suočavaju profesori fizičkog vaspitanja i koliko je to bitna komponenta vaspitnog procesa. Ovo je veoma ozbiljna oprema. Želili smo kao grad Kragujevac da pružimo podršku našim školama, znajući koliko imaju problem sa odgovarajućom opremom i obnavljanjem iste. Bar po rečima nastavnika i profesora fizičkog, oni su zadovoljni. Svakako ova oprema pokazuje da grad Kragujevac stavlja akcenat na školski amaterski sport. Nastavit ćemo ovim ulaganjem i u drugim školama. U narednom periodu pripremili smo za još 4 škole, tako da hoćemo kontinuirano u narednim godinama da obiđemo i pokrijemo odgovarajućom opremom sve škole. Sa isturenim odeljenjem u Šumaricama, Divostinu i Drači škola Jovan Popović ima oko 900 đaka. Kontinuiranim ulaganjem u školski sport stvaraju se uslovi za pravilan razvoj dece i prilika da neke buduće generacije učenika ostvare zapažene rezultate na sportskim takmičenjima.